Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo sos od pečuraka u neutralnoj pavlaci sa pršutom. Za to će nam biti normalno potrebno dva pakovanja pečuraka, 1 litar neutralne pavlake koju kombinacijemo dva različita proizvođača, 3 čena belog luka, pršuta, vidjet ćemo da li će ići ovaj kompletnih 200-250 grama i pakovanje testenina. Pa prelazimo na pranje, seckanje, dinstanje itd. I pošto su pečurke dobro oprane i odseđene, sad idemo na ovako solidno krupno sečenje. I da idemo direktno ovaj duboki šerpa tiljen, tako da ga nazovem, ne znam ja. Pošto će ovdje biti, ovo će biti vjerojatno prepuno, ali naravno i sami znate kad se pečurka malo udinsta, ispusti svoj sok i to spadne dole. Znači, ovo ćemo da iseckamo i onda idemo na ringlu sa malo ulja da to dobro prepržimo. Kad bude proprženo fino, onda ubacim ova 3 čena belog luka i posle nalijem neutralnu pavlaku. Pre same pavlake ubacit ću pršut koja će biti sitno, sitno iseckana i da bi dalo šmek. Tako da prećemo na timelapse ovog seckanja ovih dosadnih pečuraka. Ovo je stvarno zamarajuće, ne znam da li mi je gori ovo ili kad mora kiseli kupus da mu skidam one korene. Tako prelazimo timelapse. I evo ga, vidjeli ste timelapse-u za čas posla. To je još ovaj korenčić. Nalijam malo ulja i ide poklopac od ozgo da bi ono što prepustilo vodu i da bi počelo da se upržavaju. Tako da prelazimo na ringlu. I evo ga ovako. Ulje nasuto. Sad će mestava i poklopac od ozgo i to se onda upržava do maksimuma. Evo, ispod poklopca će to biti mnogo brže. Dok se tamo dinstaju pečurke, mi ćemo preći na pršut. Da, ovaj nož nešto oštar. To je malo pritisnuti, zamisli. Ovdje ima onako fina količina pršuta, ali nama mi ćemo uzeti pola te količine. Ovo je pakovanje nekih 200 grama. Mi ćemo uzeti nekih 100-125 grama. I kako fino spakuju u sredinu ove komadiće. Ovo ništa tu ne smeta, to je pršuta, tako da tu nema greške. Tako da sad ovo prelazimo na seckanje. Moramo ovako. I poenta je da pršuta uopšte ne treba da se prži. Znači, kad budemo bacio beli luk, beli luk pustim da odradi svoje, da se preprži. I onda pršut ubacujem samo 1 minut na tihoj vatri da pusti svoje sokove. I onda preko toga ide neutralna pavlaka. Čak i ovaj kraj samo još i njega malo da isečem. Evo vidite ovo, sad stalo mi izgleda je neka kolona veća pa da pređem još. Tako. I vidite to sad, kad se sabere, kad se razdura, sad samo treba ovako izodvajati i to je to. Oni su svi seckani. Prekontrolisat ću da negde nije nešto ostalo, jer ne volim najđeno neke veće hajiševe, tako da i da nikako napreduju pečurke. Ovdje se vidi da su već napola spale. Ništa, javit ćemo se malo kasnije. Evo ga kako pečurke izgledaju, znači ispustili su baš dosta vode. To sad treba da se ukuva i onda da se lagano uprži. Kad bude prestalo ukuvavanje, onda će smanjiti vatru da se tiho uprži. Sad ću baciti malo soli da im pomogne da se još brže otpusti. I dok se pečurke tamo upržavaju, mi ćemo ovdje pređemo na beli luk.
Ali se ovaj nož je malo, malo je mali za ovo, ali ovdje. Uporan sam ja. Tako. Mi ćemo sad iseckamo beli luk. Ne, nešto pretjerano, sitno. To, kao što sam već u više videa ponavljao, nekad je to moralo se iseckati, kada se slučajno ne vidi beli luk. Danas je to druga fela. Tako da. Čekam samo da se tamo pečurke udinstaju, baš ispustile puno vode, kao da sam ih nalio, a ne da su one ispustile sopstvene sokove. Tako da, beli luk je iseckan. Čekaj svoj red da ide u utiganj. Čekaj da se aspirator, vidite kako sam ukuvala se vodica i sad pečurke počinju da se prže. Evo, ovo je nekih 5 minuta. Sad ću baciti beli luk. Pričano belog luka. I to sad pržimo još nekih maksimum, što se rekao, još 5 minuta, da ukupno 10 minuta. I onda ide, da ne budem da sam, ide pršuta i odmah preko nje ide pavlata, posle pola minuta, minuta. Palimo ovo da se lukira. Evo vidite, ovo je skoro pa pečeno. Kad se seku pečurke, jako je bitno da budu sve iste debine. Znači da ne bude jedna debela ko prst i jedna debela ko tanka, ko flis papir, i onda da to bude da ostane praktično živa. Mislim, nema zove ništa, ne. Ovdje ona obrađena je tehnički, to nema greške, ali prilikom jela zbog ukusa i tako dalje. Znači, evo, još jedna 2 minuta i to bi bilo to. Pa idemo, kao što već više puta rekao, ide pršuta i pa to da nije prva pavlata. Evo ga. Pečurke su, da kažem, spremni za kombinaciju sa domaćim pršutom. Ako nisam to da sad pomenuo, ovo sad izmišljamo, pustimo da pršuta samo malo slobodi svoju pozitivnu energiju, koja već opasno miriše. Pustimo da se samo malo iskombinuju. Minut i pol sam pekao, merio se. Sam ide neotrava pavlaka. Kao što rekao, neotrava pavlaka od 2 proizvođača. Pola litre. I još pola litre. Ide litar pavlaki zato što će i ono fino da se ukuva, a treba testeninu zatrpati sa nečim. Tako da ovo sad ostavljam na tihoj vatri, baš tihoj vatri. Naknadno ću baciti normalno, kod mene biber ne oskudeva. Biber i malo vegete, da mu da samo boju. Vegetu mogu i odmah. Ostanite na vezi. Evo ovako, jednu ovu drvenu kašikicu, a biber ide naknadno. Tako da,
stišao u ringu i puštim se ovo krčka i ono, e sad u stvari, što u stvari, već sam stavio da se testenina, ovaj, vodu za testeninu, što je manje bitno. Tako da, ovo neka se fino krčkava. Evo, ovo je praktično gotovo. Ovo stiće još jako malo, jer ipak ne treba sosa. I ovaj, ono će samo još da snimim kad budemo bacio makaronu unutra. I to će da bude to. Da, čekaj, ovaj biber da zaboravim. Nećemo novog bibera, zato što treba i dete da jede. Ova količina bibera je beznačajna. Tako da, ovaj, dragi moje, samo ću se još javiti kad budem ubacio makarone i to će biti to za ovaj video. I jedno, makarone se završavaju. Vidite kako se sos lepo ohladio i dobio na finoj gustini, tako da sad cedim makarone i ubacujem unutra. Testeninu uzmem metalcem u cepku i samo je dobro isperem. Ne previše, čisto da izbacim onaj skrob. Sad, pošto se makarona lepo cedila, sipat ćemo i na lep deo. I sad to da promješamo, jer poenta je da ne bude samo rezanci umazani, da bude ovog nadeva. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno makarona. Da. Znači, ja sam obario oko 500 grama, a ovdje smo nekih 350 upotrebili. Evo vidite. I sad tu može, ako hoće neko da nareda parmezan ili kačkavalj, evo vidite, to je ta gustina. Tako. Ne znam šta da vam kažem, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ovo možete sa slaninom, ne mora pršuta. Šta imate, može samo pečurke, pa sam napijač neki začin, nešto, kako god, šta god. Na vama je izbor, ovo je bio moj izbor, što bi rekli. Tako da, do sljedećeg videa, zapratite, gledajte itd.